Ovako, pitanje za Sara. Viktorija ti je sinoć, izvini, Viktorija ti je na slavi zakazala seks još u jedan slavi, sat. Bože me sačuva. Nisi se bunio, pa je onda Viki otišla da vam traži pivo. I ti si našao da blatiš Dalilu koja je samo plesala i veselila se. Moj ti. Ona nije način. Zamisli. U jedan sat ste zakazali seks. Ti si išla da budete opušteni da tražite. Zamisli da je neki muškarac Anđela prišao. Pa nemoj da pričate. Ponudio se. Ovo pogurali sa dva pitanja. Jel čuješ mi ovo? Nije, ne bi rekao da neće. Zamislite da sam ja dopustila da mi neki muškarac samo priđe i kaže ajde da imamo seks u jedan da se ja smijem na to. Pogurali sva pitanja, skočila je ovo osmijeh. Jado, jadni. Ej, jado. Ko što je bilo sa Dejanom. Ko što je bilo s Dejanom. Dva pitanja su ti dovoljno. Fuj, fuj. Zato ste gledali na sat i smijali se samo ovdje. Samo pristojna razdoblja. Fuj. Nazad. Fuj, kako si. Pristojni. Pa za tebe jeste jeftinoćo, sigurno. Nićo, čekaj, Nićo, ti razumeš? Mi gleda, ceo svet gleda do ovdje. Jeftinoćo. Da govori seks i jedan. Jeftinoćo. I on dolazi, nju napada, vređa je. Ma neka raskinu odmah što se mene tiče. On je meni rekao da je Viki došao, da je on otero. To je meni rekao. To si meni rekao da si otero. E, moj Viki, pa ti ništa ne znaš. Evo ti. Alo! Jebem li vam pleme? Alo! Bocom će je pogoditi. Nisi pričao sa mnom. Alo! Alo! Irma! Jeftinoća, pa šta sam drugo očekivala od nje? Ja kao dobar čovjek, kao ono, ona se bavila prostitucijom i da ja ne očekujem da ona sutra sjedne njemu na polni organ. Alo, djevojko, bavila si se prostitucijom, a ja očekivala od tebe da budeš dobra. Ne jebem se za dve čaše vine i ne nabijem se. E, ja sam dobio pitanje, ljudi. A ti? Ne mogu odgovoriti. Ne. Ti se jebeš da pire. Omazio je po licu ovako tada. Poljubio je u čelo. Alo, djevojka se žvalavila. A nju napadaš za budalaštinu. Djevojka se žvalavila sa njim. Da, zagrljali smo. Žvalavila. Pričam je o Maji Maniković kao da smo drugari. Djevojka koja se bavi prostitucijom. Pa može samo da priča o njoj. Prostitucijom si se bavila i došla si da mi pričaš ovdje o moralu. I ja za tebe kažem da si dobar čovjek. Ti si kurac jedan obični. Pozdrav za stariju. Pozdrav za stariju. Sa paketom ti je sve rekla. Ujde, tako je. Nadavno. Ja radim to zato što mi se radi. Ne radim za vas glupost. Šta sam ja krio što niko neću da se jebe. Takve jesu za njega, za kuće. Šta sam tebi krivo za pove što kaže svoje liste? Djevojko, meni sve ti bolje zabio. Čekaj, firma, samo ću vidjeti. Došlo bi do toga. Pa ja na oču da imam... Ja na oču da imam seks sa nekim ovdje. Ja bi ga imala. Ali ja neću. Ja neću. Ja ne znam dovoljno, to me radi. A ti idi sjedaj. Idi sjedaj, radi što hoćeš, ne zanima. Vi ništa vidjeli niste. Irma! Marko i ja smo plesali najnormalnije. Pričali o ovoj temi između njih dvoje. I to je sve. Pričali o Stani. To je bio naš razgovor. A vi pričali o seksu. O jebačinama. Ljubili se u glavu. Grlili se. Jesi ti mene grlio? Jesam ja tebe poljubila? Doviđenja, prijatno. Kao bogata sirotinja poštena. Bogata sirotinja. Nego šta? Ja sam počeo Milana Miki zvati. Nema veze, mama me zove Miki. Milane, Da čujemo od cara. Opet imamo pranje nemamo, gospođe Morenova. Nemamo, zakazao se seks u jedan sat. Omazio po licu. Jel mi opet radimo pranje gospođe Morenova na 90? Ne, peri ti ne može sebe. Bog oprati. Bog jedino u stvari može. Ti peri može. Sebe. Milane, ovako stoje stvari. Bolje ti je. Nemoj da aludiraš, što god mi pitamo tebe, što perete da Dalilu. Kakav je sad to način? Evo, reću ovako kako su zbilja stvari bile. Ja sam već rekao, sjedio sam sa Đedovićem, vidio sam šta se dešava. Kad sam rekao to, krenulo je šta je krenulo. Lažovčino jedna. Kako oni hoće za naš razgovor, oni jebačinu, oni jebačinu zakazivali nama, prebacuju nešto. Mrš padala jedna. Ma mrš prostitutko jedna. A ne ovo vaše dečje kao i srednje škole. Fuj. Jebi ga sve u životu ima trenutno ti sve plaćaš sada. Zahvali ono momku. Ideš da kapulja što bi plaćaš. Zahvali ono momku što se oslovio sa svojom djevom. Ja barem naplatim tvoje
Da se ogledi. Daj da odgovorim. U tome razlika. Smešno nešto. Se ti jebala sa carem. Bi! Pa što mu je zakazala seks? Zbog Daline i zbog nešto drugo da bi se ne bi svetila. Sve ukupno. Znači, Danila je svetla svetla. Da. Ali sam poštovala njihovu vesu. Samo mogu da jedu. Ja sam tada, da. Dalila je prevarila muža na njegove oči. Nju ne može niko da opere svoji poslušu. Čemu vi pričate? Kako pranje, Vendu? Dobro, Viki, daj, nemoj odgovarati ono. Evo ti karma. Ponizila ga kao niko u životu. Pusti u pričku, materno. Žena će lopeta, dobije dva pitanja, digne ju. Ne zna šta radi. Nema šta da se tiže, mi pričamo sa ministri. Tako je, skočila